U raznovrsnom kulturnom programu Centra za kulturu Stara Pazova posebno mesto je rezervisano za filmski program. Centar za kulturu izvodi redovne nedeljne projekcije filmova u Staroj, ali i Novoj Pazovi. U Staroj Pazovi je, da tako kažem, već tradicionalno ponedeljkom, utorkom su filmovi, a sredom su u Novoj Pazovi filmovi. Tako da isti ti filmovi svake srede će biti u Novoj Pazovi, a u Staroj ponedeljkom i utorkom. Na decembarskom repertoaru već su se našle projekcije filmova Trolovi 3211, Pačija posla i Crni petak, a naš sagovornik Aleksander Bako nam predstavlja ostatak mesečnog programa. 18. je opet termin za film, u 18 časova film Vonka, a u 20 igra Gladi, balada o ptici, pevačici i zmiji. 25. Također ponedeljak, film u 18 časova Maša i Medved, još zabavnije, a u 20 časova Aquaman, Izgubljeno kraljevstvo. Iz decembarskog repertoara se vidi da Centar za kulturu Stara Pazova obezbeđuje raznovrstan filmski program i za decu i za odrasle.